Potrajaće spora prolaznost u zoni mosta na Adi još tačno dve nedelje, jer počela je obnova i druge strane bulevara Vojvode Mišića. To znači da se sav saobraćaj posle prolaska sajma seli na suprotni, prošle nedelje sređeni deo bulevara. Ka Obrenovcu će se voziti kroz dve trake, dok će ka gradu biti otvorena samo jedna. U tom režimu će se za početak prelaziti i vijadukt, sve do sredine sledeće nedelje, kada će oni koji idu ka centru biti preusmereni na kružni tok petlje u Radničkoj ulici. Biće to poslednja velika izmena u zoni mosta na Adi. Posle ove dve nedelje mi ćemo imati završeno 90% posla na peti Radnička u smislu asfaltiranja površina namenjenih za saobraćaj. Tako da period koji nas čeka kraj oktobra i prva polovina novembra će uglavnom biti posvećen onim završnim radovima koji neće direktno uticati toliko na saobraćaj. Gužve bi ipak, kažu, trebalo da budu manje, jer se istovremeno na petlji Radnička uvodi novo saobraćajno rešenje za gotovo 800 automobila koji svakodnevno iz pravca Obrenovca do Novog Beograda stižu preko bulevara Vojvode Mišića i Gazele. Ono što će od ovog vikenda već vozači iz pravca Obrenovca ka gradu moći da koriste, a to je kružni tok ka Novom Beogradu i ka petlji Hipodrom. To je prvi put sada da još dve rampe na kružnom toku koristimo, tako da oni koji dolaze iz pravca Obrenovca mogu direktno da idu na most na Adi. Dinamiku obnove kolovoza na bulevaru Vojvode Mišića moraju da prate radnici koji grade novi tobogan. Prema planu, do polovine novembra, čitav put između Ade i sajma u oba pravca imaće po tri trake i po jedan nadvožnjak. Gotovo 40 godina je stari tobogan na ovom mestu služio vozače, a mi smo dobili potvrdu građevinaca da zvanično odlazi u prošlost tačno 25. oktobra. Tada će ova konstrukcija, takozvani severni vijadukt, sa tri trake biti otvorena za saobraćaj. Posle toga sređivaće se i put koji kruži oko starog parkinga posle sajma i koji će posle izgradnje vozače voditi nazad u centar grada ili gore na kružni tok. Još jednom nam je potvrđeno da će se poslednji radnici sa petlji u Radničkoj ulici povući pre kraja godine.